dobrodošli u još jednu epizodu LAN tutoriala. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Ovako ljudi, ovdje ćemo krenuti kopat, pa ćemo onda ići nešto raditi. Da ljudi, treba pokazati ovo. Ovo sam ja u prošloj epizodi napravio, vidite kako jak mače. I ovo. Kramp, malo nešto, ne mogu da pričam. Idemo kopat. Zašto? Vidiš. Ovo sam ja nešto radio, htio sam snimati neko, da ne bude ovo preživljavanje, nego da ovo bude nešto kao kopaš i nađemo i onda to da pravimo od toga nešto, pa ćemo 100% nešto naći. Evo, opa, ovo smo našli. Ender oko smo našli, ovdje ima uglja, to će nam trebat. Ovako. Tak. Opa, koliko uglja. Joj, koliko. Joj, to je jako puno. A imamo i dobar kramp, pa nam se da to raditi. I ljudi da, kako sam rekao, snimam bez moje slike, zašto će biti jako dug klip. Pa zato. Da ljudi, sada mi idemo da ovo Ace od Endera bacit i da nađemo ono da pobjedimo u Minecraftu. Ali prvo moramo da skupimo dijamante. Opa, mrak. Da ljudi, joj pa trebamo mi skupiti, znam se ništa ne trebamo skupiti, samo trebamo baciti ovo ender oko. U stvari ne, prvo bacit ćemo ender oko i onda ćemo se odseliti negdje. I to je super, zašto ovdje ne mogu vidjeti, ovo je sve voda i pijesak džungla. I tu ne mogu da živim. Idemo prvo da uzmemo nakovanj, krevet, nešto bitno tu. Nebitne stvari ćemo ostaviti. Evo, to je nebitno. To je nebitno, recimo, ovo je bitno. Ovo je bitno. To neće biti bitno. I pa recimo sve ovo ostalo nije bitno. To će nam trebat. I ovo trebamo uzeti. Ti tu živi, ti se valjda snaći. Pa ovo je ovo bitno, a je ovo, to je to. Peć. Neće mi, pa lako da napravim crafting table. Da ljudi, idemo ovo uzeti. Čekaj kako se ono pravi. Znam. Sad ću trebati ponovo raditi ovo. Ajde više, hoću da se odselim od ove džungle. Tako. Čim se uzima, sa ovim. Da ću malo potrajati, pa čim se to uzima? S krampom. Da, s krampom. I radnu tablu ćemo držati u kući, kada napravimo drugu kuću. Joj! Trebam samo ovo ender oko bacit. Evo. Joj, ovo trebam skinuti. Tako. Krećemo bacat. Joj, čekaj. Nemoj puknut. Padni. Joj, ladno je puklo. A ne. Joj, ljudi. Ne veze, sad idemo lijepo da napravimo. U stvari ne možemo napraviti, to sam ja našao sada. Idemo da napravimo čamac. Joj, živim u džungli, ali nemam daski. Isus.
Idemo uzeti. Čekaj šta, da, čamac. Treba 5 daski. Evo imamo, napravimo ovdje. Aj, Isuse! Joj! Kako me nervira ovo, idem drvo ovo staviti. Isuse, kako grešim! Tu, eto ga, eto ga. Idem sad uzet. Ne, što jedno ja se idem odseliti, pa šta će mi ova ograda. Tu i da, idem sad napraviti napokon čamac. Vidio sam daske bio, a da, ovdje sam. U stvari jedna daska. Joj, ali ovo nije to drvo. Možda uspije. Uspije. Dobro, ljudi, kako mislim da je ovo vodilo prema tamo. Neće mi ići brzo da se, na primjer, slopamo negdje. Tamo mislim da je išlo. Idemo, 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 idemo. Idemo, idemo. Dobro. A nama nije bitno to ćemo mi skupiti. To ću ja isto u preživljavanju mom praviti tako da nađemo negdje takve neke stvari, zato što da možemo kako da napravimo to i da pobjedimo, da završimo s preživljavanjem i... pa evo ga! Ja sam htio već odavno da se odselim iz Minecrafta, evo ga moj stari čamac. Kako ti dugo tu čekaš, Čekaj, ovdje će samo biti okean. Joj. Samo malo ljudi. Joj. Isuse. Ljudi, vidimo se kasnije. I ljudi, vidite, ljudi vidite kako ja sam ovdje došao, gdje ne mogu, ja sam ovdje došao, mogu da letim i tu ne mogu da kopam, sad što sve da poraste, zato što tu ispod je ono gdje možemo pobijediti u Minecraftu. I ja sam tu išao i ovdje iz Game Mode 1 sam uzeo u tom dolje, sam uzeo, nabavio iron, gold, lapis i tako. I 2 dijamanta. I ljudi, više ne mogu da idem tamo. Nešto neće. I zato će ova epizoda biti kraj preživljavanja. Ali brzo, nije ni 19. epizoda, ali kraj, zašto moramo. I ljudi, iron mi ne treba i nisam mogao ispeći iron. I niti gold nisam mogao ispeći. Ali sam uzeo iz Game Moda 1 zato što ne mogu onda napraviti goldenke. Dobro, idemo se mi vratiti preživljavanju. Znači, treba ćemo ići, ništa. Joj, pa ne mogu napraviti, juj. Aj mi daj, zašto ne može? Joj, sad ne mogu napraviti goldenke. Šteta. Šteta je. Šteta velika. Možda ću ja to nekako napraviti, bok. Na nekako komandu neku. Ne znam, ljudi, ja ću se snaći, bok.
I evo ga ljudi, mi smo napravili ovako prsni oklop, poslalo mi jedan dijamant i sve onog zlata, 4 goldenke. Da ljudi, napravio sam prsluk dijamantski zato što, vidite, kako se samo da vidim nešto. Ovo mi sve ukupno daje, trebam još 2,5 ove šta je već dolje, a s ovim mi treba 1,5. Ljudi, vidite, ovo sam ja iskopao i sad će to porasti. I tu sam nešto iskopao, to je poraslo. Ljudi, ova epizoda će biti kraj. Samo da nešto vidim. Dobro. Ova epizoda će biti kraj, zato što vidite, mi smo ovdje na pustom otoku. Ja sam mislio da će biti, barem da dođu tamo na sve ravno, barem da mogu napraviti kuću, ali ne. Znači ovo će biti kraj i sad ćemo trebati otići skroz dolje, ali to ću ja dovesti. I evo ga ljudi, kako vidite mi smo ušli. Sada trebamo to sve naći. Koliko irona. Dobar dan. Dobar dan, opa. Ovdje nije 100%. Idemo ovdje. Ajoj, koliko ih je. Opa, kako odbacuje ovaj mač, dobro. Opa. Imat ćemo velikih problema. Opa! A tamo nas čekaju endermeni. Joj, nisam ja napravio luk. Imam luk. A nisam ga čento, joj. Ne, creeper! Joj, šta? Kad ću ga naći? Joj! Ne! Samo malo ljudi. I ljudi, evo ga. Znači, našao sam prolaz. Uje. Isuse, gdje je? Joj. Ujoj, creeper. Gdje si pačo? Buče. Neće. Joj, skoro je pukao. Opa, evo ga još jedan. A gdje je? A gdje je to? Samo malo ljudi, pošto ja ne mogu praviti to ender oko šta je već, idem ja na game mode 1. Uzet ćemo ga, evo, toliko. I sad idemo 0. I sada idemo, idemo ovo baciti. Pa gdje mi je sad to? Trebam ponovo ići. Joj, ja zagradu. Trebam jest. Tamo nema ništa. Možda ovdje ima. Joj, kako ću se ovdje snaći, treba će mi jako dugo. Ni ovdje nije. Joj. Trebamo valjda po ovim vratima. I ovo. I tu je možda, tu je. Idemo onda. Mi nemamo ni strijele.
a ponio luk. Još dolje, da. Joj, kako me nerviraju. Neću sad s tobom da se zezam tu. Da ja imam neki blok. Ne, pogrešno sam ga stavio. I da imam još jedan. Imam. Ma rude mi ne trebaju. Vidimo se nikad više. Joj, vidimo se sada. A pukni Creeperu, bravo, tako se to radi. Joj, trebam jednu pojest. Samo malo, ljudi. Joj, ljudi. Samo malo. I ljudi, znači, evo ga. Napokon smo našli. Ja mislim da sam ovo tražio nekih pola sata. Naravno, na Game Mode 1 sam. Da uzmem koliko mi treba ovoga. Oprostite zašto idem na Game Mode, ali moram zato što ne mogu da radim zato što ne smijem, zašto ovdje ne smijem da ga radim, zašto je ovo kraj Minecrafta, pa zato moram na Game Mode 1. Evo ga, ljudi, jedva čekam sad da uđem. Čekaj. Ljudi, ja sam ubio tako skeletona i to. I sad ću vam pokazati šta sam napravio. I ljudi, evo ga. Ovo smo napravili. Da, ubio sam skeletone i dobio sam 3 strijele. To nije ništa. Boram da možemo sad... da možemo sad radnu tablu, da možemo craftnuti tablu, da napravim kako se zove, ladice, da začeram luk i strijelu. I ljudi, ne možemo začarati i mi idemo unutra. Jedva čekam da vidim, da ga pobjedim ko suzu. Mislim da ćemo pobijediti, moramo pobijediti. Nemam dovoljno... nemam dovoljno strijeli da ono tamo pokidam. Idem malo ovog skupit. Da mogu napraviti pečurku, ender pečurku. I da mogu doći ovako. Tako. Nemoj sad da mi zmaj dođe. Ljudi, samo malo. Vidimo se za 7 minuta. Evo ga, ljudi, sada trebamo ovo da gađamo i da ubijemo zmaja. To! Gdje je zmaj? Zmaj je... Da si endemer. Možda mogu pogoditi, a ne mogu, previsoko je. Opa, mogu. Opa, pogodi. Tako. Ova je niža. Dosta niža. Sam da vidimo gdje je. Znam, vidim je, nisam... Opa! Nisam te napao. Sad će me i oni zezat. Opa, ja sam gladan. Ne! Joj, dobro da imam goldenku. Idem brzo. A daj, zašto me zezate? Sad! Tako. Idem ja brzo napraviti ender pečurku. Da me ovi ne napadaju. Joj! Brzo da zmaj ne vidi da ja gradim tako.
Dobro je, ljudi. Ovdje kada... ma ništa. Jo, sad ne smijem izaći ovdje. Opa, a nemojte, ne. Ne, ne. Ne. Ne, ljudi, umro sam. Ne. Ljudi, ne. Treba sam se pripremiti bolje. Ne. Zašto? Ljudi, nismo pobijedili. Samo malo, ljudi, moramo to pobijediti. Isuse, Bog. Samo malo, ljudi. Sad.